Dobar dan i dobrodošli u novi klip. Ako imate jedan receiver, a dva televizora, a kad kažem receiver mislim na bilo koji receiver, da li je receiver za kablovsku, da li je receiver za DVB-T2 signal, nebitno, a imate više od jednog televizora, a jednostavno drugi televizor, da kažem, nema DVB-T2 na primer, pa da ne biste kupovali, a recimo ne koristite oba televizora u isto vreme, pa čak i da koristite, pokazujem način kako da podelite jedan HDMI signal na dva ili više televizora. Evo ovako, na što sam mislio, evo ovdje kao što vidite imam jedan televizor i on je priključen na ovaj D3. Kada uđemo ovdje u spavaću sobu, ovdje također imam drugi televizor koji je također priključen na D3. Kako? Sada ću vam pokazati, znači na isti receiver dva različita TV-a. Ništa jednostavnije, što sam kupio, to je ovakav jedan HDMI splitter sa 1 na 2 televizora. I šta on radi? Znači bilo koji HDMI signal možete da podelite na dva televizora ili koliko vam treba. Ovakav uređaj koristi sopstveno napajanje i što je potrebno da uradite jeste da dovedete glavni signal gde je znači ulaz na 1 i zatim na drugu stranu da povežete izlazak koliko vam treba. Postoji ovakvi splitteri, znači sa 1 na 2, sa 1 na 4, sa 1 na 8, jednostavno koliko vam treba tu kupite. Sve ove uređaje koje pokazujem danas u klipu sam kupio u prodavnici Veltec Pro, njihove podatke imat ćete dole u opisu, sve što sam ja kupio, znači ima kod njih da se kupi. Vrlo prosto, jednostavno, ceo princip ovog adaptera, znači s jedne strane stavite vaš HDMI uređaj, iz vašeg, znači nebitno, može da bude Sony, može da bude, kao što sam rekao, DVB-T2 uređaj, može bilo koji receiver, bukvalno bilo šta, ne znam, Blu-ray player, sve što ima HDMI bukvalno, i samo znači s jedne strane ubodete kao ulaz glavni, a sa druge strane, u zavisnosti koliki ste adapter kupili, na te strane razvučete kabel do vaših televizora. Kao što vidite ovdje na kameri postoji i sa 1 na 4 i sa 1 na 8, ja sam kupio sa 1 na 2 pošto mi je jednostavno takav trebao. Ovakvih uređaja postoji stvarno veliki izbor, ovo je neki najjednostavnijih koje sam ja uzeo. Sada, u zavisnosti od toga koliko su vam razdvojeni televizori, bit će vam potreban naravno i HDMI kabel. Sada, kako sam našao rješenje za HDMI kabel? U slučaju da su vam HDMI uređaji, to je televizori, blizu jedan pored drugog, jednostavno kupite HDMI kabel, povežete. Međutim, što je vrlo verovatno, nisu vam televizori, znači bukvalno jedan pored drugog, da možete koristiti HDMI od par metara. Kako sam našao rešenje, pošto od D3 receivera do drugog televizora ima nekih 4,5 metara, skoro 5, ja sam kupio ovo, a to je adapter sa mrežnog kabla, znači Cat6 ili T6A, ovaj jaki mrežni kabel sa jedne strane, a sa druge strane je HDMI. Tako da ovo vam je najjednostavnije rešenje, znači za bilo koji uređaj da ste rešili da podelite signal, da ne biste vukli HDMI kroz zid. Naravno možete da vučete i HDMI kroz zid, postoji i adapteri koji pretvaraju HDMI u bežičan uređaj, ti su uređaji mnogo skuplji od ovoga, ovo je bukvalno najjednostavniji, najjeftiniji adapter. I šta sam ja uzeo, znači kupio sam mrežni kabel i pošto sad to iza zida ne mogu da vam pokažem, pokazat ću vam ovdje preko slike, znači bukvalno mrežni kabel se ubode u jedan i u drugi adapter, jedan deo adaptera ide u sam splitter, drugi deo adaptera ide u televizor i oni su označeni RX i TX, znači jedan je receiver, znači ovo ide u televizor do TX, ovo ide u RX ide u televizor, znači drugi, a TX ide u ovaj splitter. Znači jedan je receiver, drugi je transmitter. Sada, kada ste ovo sve povezali, sad ako ste povezali, ne znam, Sony, on koristi Bluetooth joystike, tako da nije problem, možete da upravljate igricom gde god se nalazite u bilo kojoj sobi. Sada, u slučaju da koristite, kao što ja sam povezao, znači ovaj D3 receiver koji nema Bluetooth, znači nema nikakvu podršku za Bluetooth, kako ćete menjati kanale u drugoj sobi, sad ću vam to pokazati isto, vrlo jednostavno. Ko je gledao moj prethodni klip zna da sam pretvorio od obične klime pametnu klimu preko pametnog uređaja kojeg sam dobio od firme AlphaWise. Preko tog istog uređaja sam povezao frekvencije za sam D3 uređaj. Kao što vidite ovdje imam klimu,
klimu jednostavno samo palite, gasite, menjate temperaturu i naravno jačinu duvanja i to sve. Stavili smo ovde kao drugi uređaj LED traka, gde možete jednostavno da palite, gasite, možete da menjate koju ćete boju da osvetljava, takođe i neki light show da li želite da pravi. I ono što sam napravio za D3 jeste, iskopirao sam sam daljinski od D3 uređaja. Kao što vidite ovde ima pojačavanje, stišavanje, kretanje kroz meni, ako hoćete uđete u EPG, da pustite prethodni kanal, dole imate brojeve, evo tu su brojevi, može se ovako bolje vidi, tu su znači brojevi, ovdje imamo neke dodatne funkcije, mutiranje i info, što u suštini nije neophodno, ali eto stavio sam. Kao što sam rekao, menjanje kanala, EPG, sad ovde na vrhu stavio sam, to je znači da mogu da palim i gasim ovaj televizor koji se nalazi kod samog D3 uređaja, njega da mogu da palim i gasim, a ovaj srednji power, na njega palim i gasim sam D3 uređaj. I naravno ovdje imamo meni za otvaranje menija. Tako da, evo sad ću da, znači da ovde, kao što vidite, sad ću da ovde ostavim, da ne biste mislili, znači evo ostavit ću ovde daljinski od D3 uređaja. D3 uređaj je, evo kao što vidite ovde, i sad ćemo otići u drugu sobu da vidite kako ja menjam kanale preko same aplikacije. Evo kao što videli smo, znači da je ista slika na jednom i na drugom. Evo uzimam sada telefon i recimo evo za početak pojačat ću i evo kao što vidite pojačava se. Može da se stiša, evo upravo sada stišavamo. Kao što dobijate, znači imate i zvuk kao povratnu informaciju da aplikacija radi. Tako da na isti način možemo menjati kanale, evo sad ćemo da promenimo kanale, evo ovako. I kao što vidite, evo promenili smo na Radio JAT. Evo, Radio Naxi. Neću pustiti nijedan kanal da ne bi dobio copyright, ali isto funkcioniše, znači nebitno je potpuno. Tako da to je to što tiče ovog klipa, nadam se da vam bio zanimljiv. Dugo sam razmišljao i dugo mozga kako ovo da napravim. Tako da bukvalno pomoću ovog pametnog infracrvenog uređaja možete da povežete bilo koji uređaj, da napravite pametno i da kontrolišete. Bukvalno ja mogu sad bilo gde da sam na svetu, ja mogu da, kao što mogu da palim klimu, tako mogu da palim i LED traku i D3 uređaj, da palim gasim televizor na kraju krajeva, što nije uopšte neophodno, ali eto postoji, imate mogućnost. To je to što tiče ovog klipa, nadam se da vam se dopao, bit će još klipova na ovu temu. Jednostavno, baš duže vreme sam razmišljao kako da namestim. Postoji još jedan način, da kažem staromodni način, kako možete da menjate kanale, iako nemate ovaj pametni uređaj, jednostavno imao sam ga pa sam ga super iskoristio, super mi je dobrodošao. O čemu se radi? Postoji uređaj koji možete da kupite i da napravite kao produženi kabel za infracrveni receiver. To jednostavno radi tako što ubodete kabel u sam D3 uređaj, a onda zatim razvučete s druge strane gde vam treba receiver i onda možete tako da menjate kanale, što u suštini razmišljao sam o tome, međutim sam taj proces predstavlja, znači, provlačenje još jednog dodatnog kabla i za tom uređaju takođe treba napajanje, tako da je bukvalno, da kažem, to je već sad demo D i ovo je nekako najsavremeniji način. Malo je čudno, eto, menjati kanale preko telefona, ali dobro, navikne se čovjek. Tako da, to je to što tiče ovog klipa. Ako vas zanima, znači, detalji kako se šteluju, ubacuju, znači, komande u samu aplikaciju, kako se dodaju uređaji, bit će klip jedan poseban u tome. To sam već, znači, na početku, kad sam dobio ovaj uređaj, tad sam takođe snimao, ali snimit ću ponovo. Znači, bukvalno bilo koji uređaj, kao što sam ja stavio LED traku, koji nikako nije pametan uređaj, znači neka najobičnija LED traka, ja sam nju napravio da mogu da, eto, bukvalno sam za samo testiranje probao i naravno funkcioniše. Vidite kako ona to, i vidite uređaj iza TV kako blinka čim ja kliknem, kao što vidite, instant radi. Tako da ovo sam bukvalno, kažem, bukvalno iz čiste zabave probao video da radi i onda mi je palo na pamet zašto ne bi napravio i D3, da mogu da upravljam iz druge sobe, naravno provuku odgovarajući kablove, sve što sam pokazao, svi se te kablovi nalazi iza, tako da u suštini to je to. Biće još klipova na ovu temu, hvala puno na gledanju i doviđenja.